Da, vidio sam sliku. Nek slika govori više nego moje reči. Kad sam rekao tamo u izvi, da smo znali gdje dolazimo, dolazimo do lidera prvenstva. Što se me tiče, odigrali smo jako korektnu utakmicu. S time smo pokazali da smo, ajmo reći, ozbiljna ekipa, ekipa koja se isto želi takmičati. Solidno prvo vrijeme, možda čak i previše kontrole. Nekako nismo došli do situacija da bi opasni za gol. Super smo otvorili drugo poluvrijeme sa golom. Šteta, imali smo tamo mislim na par nekih situacija koje bi u nekoj tranziciji mogli. Normalno da se domaćin malo više otvorio i tu nam je bila neka šansa da možda nešto više postignemo. Možda neki drugi gol koji bi preokrenuo, završio praktički utakmicu. Do toga nije došlo i znali smo da ćemo nekako trpiti sa ovim svim ubačajima i svemu. Tako da, što se mene tiče, mislim neka dobra atmosfera, dosta ljudi je došlo, tako da nije sad bio to, bih rekao, neki spektakularan sadržaj, ali bio onako prava fajterska utakmica.